Govoriš da si umoran, da nema snage, da ti treba pauza, da ti treba vreme, ali nije uvek u pitanju umor. Nekad je u pitanju bekstvo. Bekstvo od odluke koju znaš da moraš da doneseš. Bekstvo od istine koju izbegavaš. Bekstvo od sebe kakav postaješ kada prestaneš da se lažeš. Jer pravi umor dolazi od rada, a ovaj koji osjećaš često dolazi od odlaganja, od razmišljanja bez kraja, od planova bez akcije, od borbe koju vodiš samo u glavi. I zato si iscrpljen. Ne zato što si radio previše, nego zato što nisi uradio ono što znaš da moraš. Svaki put kada kažeš sutra ću, ne odmaraš se, samo produžavaš teret. I taj teret raste. U mislima, u telu, u osjećaju da nešto stoji, a ne pomera se. I onda tražiš izlaz. U odmoru, u distrakciji, u stvarima koje na trenutak utišaju pritisak. Ali se on vraća. Jer problem nije nestao. Samo si ga odložio. I zato dolazi trenutak kada moraš da budeš iskren. Ne prema drugima, prema sebi. Da kažeš, nisam umoran, samo izbegavam. I to nije slabost. To je početak. Jer tek kada priznaš od čega bežiš, možeš da prestaneš da bežiš. I tada se stvari menjaju. Ne odjednom, ali stvarno. Jer više ne tražiš lakši put, tražiš pravi. A pravi put uvek počinje na istom mestu. Tamo gde prestaješ da lažeš sebe.